Treba da budu obične reči, da se da neki smisao tim običajima i da se kaže koja je suština. A suština zapravo jeste da smo mi kao narod imali neku predhrišćansku veru i koja je imala svoj religijski koncept. I naravno ta vera je ostala i do dan danas i to u sklopu hrišćanstva. I prvo pitanje je uvek zbog čega naslov Senka stare vere. Mnogi mešaju senke, ali nije senke, nego senka. Pre svega, ako nam je pravoslavlje telo, znači senka nam mora biti paganska, zato što je jednostavno jedno ide uz drugo. I mnogi običaji zapravo iz paganizma su prenešeni u pravoslavlje, sad hteli mi to da priznamo ili ne. S druge strane, interesovanje za ovu tematiku potiče od toga upravo iz tih običaja koji su, recimo, crkva ne propisuje neke praznike od groma, od zmija i o tome slično. A dok u narodu postoji, duboko su svoje suprotno držali, zatim kult Džermana koji je prisutan među nama. To je sve trebalo da bude objašnjeno. I ja se nadam da sam uspio da objasnim. Ti otprilike, Aco, kažeš da mi danas u stvari imamo i paganizam i hrišćanstvo. To je bilo da. Jedan izbor. Narod. Ili može se reći primjer. Zbog čega se ovo kaže? Kaže se zbog toga što u tom trenutku, jednostavno, prihvatanjem hrišćanstva, srpski narod i srpski vladar i srpska država ulaze u civilizovani poredak. Znači, to bi, kao što je profesor rekao da poredio Evropsku uniju, to bi otprilike je bilo danas kao demokrata. Svaka stranka je demokratska stranka, svaka vlast je demokratska vlast, prava, naravno, demokrati se ostvaruju, tako da je taj neki društveni poredak, taj civilizacijski poredak bio veoma bitan. Je velika bila prenapregnutost upravo u tom smislu da čovek živi u prirodi, stalno je u šumi, na livadi i tako dalje, ali svakoga trenutka mu nešto od nekud preti.